govorim o tom će da bude i moj. Ja sam rekao da je narodne produkcije. Da li mišlo na gledu kodeku? Zavrtiš. A sam nešto skupljaš u tebi? U čim? Da sam iratijal ti tako. Pa meni to šeće. Čuvim na partu, veš? Volim raditi sa Slovencima. Smo se do Maroče, vidi si u dalje od strana Londra. Podskušivam ko je to. Ko sem zunaj prepeval pod zvezdami, sem ujel virus sreče. Kvečemu globija, zvezem, ljubezem, ki bi se jo dalo brati. Ne volim visoke noge, vesne pesem, mi ni bitno. Te za takaj ne, visoke noge. Visoke noge u pesem predstavom. To su pak visoke noge. To mi je fleksibilnost u jednom smislu. Novo prvo mladim tredi! Novo prvo mladim tredi! To je Barbie! Zvala si označu da prvo mladim Barbie! E, tu ti je sad! Ti je obrao Barbie! Rad plišem s plesavci, ki ima jako odline. Rad sam jaz nekodim drugim. Ja volim biti jako, volim imati intiman odnos sa publikom. Ja ne volim dizati cure u predstavu, ali mi se jako često dešava da idem.